Krećemo uobičajenim rečima. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, eto ga, gostovao je na televiziji, to vam kažem, i tom prilikom je rekao dosta upečatljivih stvari. Eto ga, sve uobičajeno. Ja najvredniji, oni lenštine. Ja najbolji student, oni ponavljači. Znači, ja nikad nisam patio za tim diplomama. Položio sam i opštu i pravnu metodologiju sa desetkom. Ostao mi je pismeni magistarski. Da bih bio magistar, nisam nikada čeznuo za tim da bih sad pokazivao kako ne znam šta. Uvijek sam bio bolji od svih njih. Oni su to završavali sa 6,8, 6,9 prosekom. Najgori bili uvijek u svojoj generaciji. Evo što mi ovo poznato nešto. Najbolji student, đak generacije. Ma ko li je već pričao o tome, a? Ja se javljam na telefon da pitam jednu profesorku, nastavnicu tada, šta se dogodilo, izabran đak generacije, očekujem. Ja sam očekivala da meni moja titula dođe, jer ja sam radila da je osvojim. Meni to niko nije poklonio, Uroše. Samim odlukom da se ne bira taj đak generacije u osnovnoj školi, ja sam ih pobedila. Te dve osobe, to su bila dva muškarca, dečaci su bili, oni su mi dobacivali, oni danas voze šlepere, oni voze kamione. A ja sam danas Jovana Jerović. Da, dobro. Možda poređenje ove dve ispovesti nije baš na mestu i izvinjavamo se koleginici Jerević. A što se tiče gospodina Vučića, ono što ovo gostovanje na prvoj ipak razlikuje od standardnih je činjenica da je predsjednik imao samo jednu temu. Znači, ništa ono, ja gradim puteve, ja obilaznice, ja bolnice, fabrike, ja sam s 10 prstiju, ništa čak ni BDP, vid koliki nam je. Samo i isključivo se govorilo o hrabrosti. Naravno, njegovoj. Specijal na TV Prva, ko je hrabar? Ja. Šta mogu da mi urade? Da ulože više novca u moju smenu? A šta još da uradite protiv mene? Desetine, stotine miliona evra. Milijarde bih sad već smeo da kažem ste uložili protiv mene. Pa šta? Dobro, ovo je neka uvodna hrabrost. Još uvek mi ne znamo tačno protiv koga je to hrabar. To su neki oni, oni sa parama, moguće bogataši, tajkuni. Nekad je bio Mišković, sad je verovatno Đilas Šolak, menja to predsjednik po sezonama, ali iako mi njih ne vidimo, mi ne znamo ko su. Pazite, u horor filmovima najstrašnije je baš ono što se ne vidi. Jer ne vidiš ti odmah onog klovna iz Ita, jel tako? Ili devojčicu iz ringa. Ili Mimu Karadžića u Lepoti poruka. Ne znam gdje je kuća kuma Žorža. Što mislite kakav je bio rečnik u Vašingtonu? Moj rečnik je bio kada su mi ponudili obostrano priznanje. Ja sam rekao, žao mi je što moram da vam pokvarim žurku. Srbija u ovome neće da učestvuje. Znate li kolika je hrabrost bila potrebna za to? Ne zaboravite da sam ponosan sam na tu činjenicu što sam predsednik Srbije koji je izdržao sve pritiske u Vašingtonu, direktno, i u sobičcima, i kuloarima, i u svemu drugom. I gde je traženo od Srbije da prihvati takozvano obostrano priznanje sa Kosovom, ja sam rekao neću po cenu svoje glave. I nisam to jedan put rekao. Dobro, a šta ćete glavu tamo? Glavu dajem, ali Srbiju ne dajem. Šta ću tamo? Šta ću tamo? Pa koleginice, pa molim vas za samo malo koncentracije i pažnje. Dakle, ne prekidati izlive neustrašivosti, ne ometati tirade hrabrosti. Kad mu ovako nadođe istorijska misao, pazi, glavu dajem, ali Srbiju ne dajem. Pa ne možeš ti pod pitanjem to da kvariš, bre. Na šta bi ličilo da je Leonida prekinut? This is Sparta! Izvite, kad kažete this is, na koji tačno deo Sparte mislite? To gde stojite ili Sparta s okolinom? Ili Miloš Obilić? Sutra ću na Kosovu ubiti Murata. E, samo ako možete malo preciznije, kad sutra i čime ste planirali? Nož, koplje, strela? U svakom slučaju, ovo je primer hrabrosti protiv Evrope i Vašingtona, gde je gospodin Vučić Evropi i Vašingtonu ovako, pa ovako, a Evropa i Vašington ćuti, gleda u pod. I to isključivo saznajemo od gospodina Vučića kad se vrati iz Evrope i Vašingtona i baš kad Evropa i Vašington slučajno nisu u studiju. Naravno, neko će reći, ha, lako je šiljiti hrabrost na tim fićfirićima iz Evrope i Vašingtona, ali aj ti, brale, udri na ove naše regionalne. Što te sve razumeju i blizu stanuju, mogu ti sutra banu na gajbu. I zato predsjednik Vučić o samitu lidera Zapadnog Balkana. Kako ćete se onda postaviti tamo na tom samitu? I sami ste nabrojali ko će sve da učestvuje. Za to tamo ću morati da dođem svečano odeven, u odelu, kravati. Sve će da budu velikani političke scene Balkana. Oni će da kažu sve što misle, a sve misle najgore o Srbiji kao i obično. Nisam naročito fasciniran
svima njima, ni njihovim izjavama, ni njihovim uvredama. Nimalo nisam uplašen ni što se njihovog obrazovanja tiče, ako hoćete, ni fizičke snage svih zajedno. Bitno je naglasiti da predsjednik Vučić nimalo nije uplašen ni od fizičke snage svih lidera Zapadnog Balkana zajedno. Dakle, u tom nekom hipotetičkom tabanju Vučića protiv svih ovih ostalih na slici, gde bi se ovi svi ostali verovatno spojili u jednog džinovskog regionalnog super lidera, Vučić bi opet pobedio. Prosto iskoristio bi Dodika kao toljagu, naskočio bi na tog regionalnog megazorda i razlupo mu glavu. Glave. I to ne baš naročito obrazovane glave, i tu je bolji. Nakon iskazane hrabrosti prema Evropi i svetu i hrabrosti prema regionu, prelazimo na ovu našu domaću lokal hrabrost, dakle hrabrost prema opoziciji. Kada vam prete Milan St. Protić, Jovo Bakić, pa kažu Kuka i Motika će radi. Ajde dođe ti St. Protiću, Jovo Bakiću, Đilase, Jeremiću, ajde dođete zajedno, uzmite i Kuku i Motiku, ja ću sam da izađem bez ičega. Ajde pa da vas vidim šta ćete da uradite. Ajde da vidim šta ćete vi da uradite. Junaci jedni. Pa dobro, realno ja da vidim predsjednika bez ičega ili bi pobegao ili bi pokrio oči deci. Nešto od toga. Ali da se fokusiramo mi na konkretnu situaciju pa da shvatimo kolika je razmera te hrabrosti. Dakle, Bakić, Jeremić, Đilas i St. Protić u rukama Kuke i Motike kreću, zaleću se prema predsjedniku Srbije. Mogu zbog utiska malo i da urlaju. Predsjednik, naravno, po službenoj dužnosti ima obezbeđenje, ali kaže ne, sam ću. Naravno, možda bi bilo prikladnije da predsjednik, umjesto da se pobije sa četvoricom, izađe na TV duel. Eto, bar sa jednim. Nekad. Za ovih 9 godina koliko je na vlasti. Kad je već toliko hrabar. Ali to onda ne bi bilo ovako zabavno. I zato predsjednik kreće sam na četvoricu. A treći deo Kill Billa. I biju se oni tako. Biju, Suzi ih povremeno zamoli da se ne pomeraju baš toliko. Mutna će ispasti fotka na Instagramu. I tu je, boga mi, neki egal. Pa izbije Vučić Jeremiću Kuku, ali ovo izvadi Čekić iz Ujedinjenih nacija. Dakle, namerio junak na opoziciju i taman kad su hteli da prekinu zbog mraka, kad evo ti i predsjednika Demokratske stranke, gospodina Lutovca. I nikoga nije prepoznao. Ne zato što je ninja, nego zato što je Lutovac. U svakom slučaju, čitava opozicija se tu skupi sa Kukama i Motikama, predsjednik ih onako bez ničega ošašava i spresavija, pa kaže, pokupite ove Kuki i Motike, to je dobro oruđe, podelite to vrednim ljudima. Dek radi nedeljom. Naravno, reći će opet isti onaj, sećate se od malopre, što je pominjao Fićviriće. Lako je sa Kukama i Motikama, ali aj ti! Tako je. Brale, budi hrabar protiv snajpera! Ej! Ministar odbrane kaže da on nema nikakvu dilemu, da je ovo oružje snajperi i ovo, kako ste rekli da se zove, da je to bilo namenjeno vama. Naravno, nisam imao pancir, nisam imao ništa i nikad ga nisam imao, kao, osim što ljudi vole da lažu po društvenim mrežama, dakle, i nikad neću da ga nosim. A zašto? Pa eto, zato što neću. I može mi se. I za naše gledalce kojima ona priča o fajtu sa četvoricom u parkiću za škole nije bila prosto dovoljno infantilna, evo i predsjednika Odeljenske zajednice drugog 2, osnovna škola u pitanju, i priča. Baš me briga što imaju snajper, samo neka pucaju, neću nosim pancir. Zašto nećete, predsjedniče? E, zato što neću, baš neću, hoće mi se, može mi se, zato što sam hrabar. Čekajte, ljudi, zašto čovek koji ima saznanja da mu preti opasnost i koji ima mogućnost da zaštiti ne samo sebe lično, već instituciju koju predstavlja, a pritom u zemlji koja ima istoriju političkih atentata i snajpara, ne želi da nosi pancir? E pa, zato što sam hrabar, a volim se ukakio, totalno utronio. I oni su se, video sam, uplašili, video sam da se Vulin tresao od straha. I mnogi, bukvalno se tresao od straha. I mnogi drugi, ja sam izašao mrtvo-hladan, svoj govor pročitao. Shvatili smo, naravno, poentu. Predsjednik je čovjek koji se ne plaši svetskog i evropskog ološa, regionalnih bandita, opozicione Kuke i Motike, pa čak ni mafijaškog snajpera. Za razliku od ministra policije, koji je u fazonu, predsjedniče, ako ga već vi ne nosite, jel bi mogu ja i vaš pancir da ogrnem, duva tamo od reke, udarit će mi na krsta. Naravno da je posle ovolike hrabrosti koje smo prisustovali, logično da se svi mi obični ljudi koji smo ponekad i kukavice zapitamo kako je tolika neustrašivost uopšte moguća. Da li se to trenira? Da li se to postaje? Da li se to rađa? Da li se to leči? Ne, to ćemo kasnije sa psihologom. Rađa se. Izgleda da se rađa. I nikada nećete da vidite. Mi Vučići smo, ja sam najslabiji od Vučića. Meni nekada možete da vidite suzu u oku. Njima ne možete nikada. Ni Andreju, ni Danilu, ni mom ocu,
Ne možete ni malom Vukanu, koji je već naučio šta mu misle, ne možete ni moje Milici koja ima 19 godina, a koja je tvrda i jaka kao crna zemlja. Mi smo veoma, veoma snažna familija. Mi ne plačemo i ne kukamo. Kme, kme. E pa, od svega što smo čuli, mislim da je ipak ovde demonstrirana ubedljivo najveća hrabrost. Pazi, sam na četvoricu, sam na region, bez pancira na snajper, sve je to hrabro i svaka čast na mašti. Ali dozvoliti sebi, pred kamerama, na nacionalnoj frekvenciji, ovakvu patetiku, ovaj nivo melodrame, ovo jadnjikavo dno, preterano čak i za telenovele, paljovisna bi bila u fazonu, e, a da ipak smanjimo malo. U maloj nevesti bi ovaj monolog izbacili. Koristim zato ovu priliku da apelujem na sve učesnike političke utakmice, kao i na medije, da zaista porodice ostavimo na miru, pogotovo decu, jer deca to nisu zaslužila. Da, gospodine predsjedniče, pre svega mislim na vas. Jer ko o čemu vi o deci? I to baš mališanima, u onom najusjetljivijem dobu, od 22-23 godine pa najviše. Čak su terali dvojicu kriminalaca iz Valjeva, narkodilera, da se približe Danilo. I za sve to imamo dokaze. Služba naše bezbednosti ima dokaze. Da se približe Danilu, da mu podvode devojke, da ga nateraju da pije, da mu posle toga da ga nateraju da uzme drogu, da to sve slikaju i da onda pošalju meni, da bi rekli, ako hoćeš nas da goniš, mi ćemo da objavimo slike tvoga sina, da ti bude jasno da tako nešto nikad ne smeš da uradiš protiv nas. Dobro, jeste da ovo zvuči kao standardni pokušaj klinačkog izlačenja. Kad ti Ćale pita, kakva ti je ovo čudna cigara u džepu? A ti kažeš, pa nije moje, Ćale, navukli me mangupi, ubacili mi neki likovi iz Valjeva. Ali ljudi, molim vas, ovo je prvi put u istoriji da neki Ćale zaista u to i poveruje. I ne samo da poveruje, nego isti taj Ćale, naivčina, sad nama prepričava, nećete verovati šta se desilo mom malom. I zanimljivo, ista ova dvojica, kriminalac iz Valjeva, već su terali malog Danila da se slika sa nekim sumnjivim tipovima, pa ga još nakuškaju da izgleda srećno na slici kao da je svojima najbolji ortak. I ne samo Danila. Ta dvojica iz Valjeva idu već godinama i teraju mnoge ugledne ličnosti na razna nepočinstva. Naterali Sinišu Malog da plagira doktorat. Šta te briga, niko to ne čita, smulja i gotovo. Nakuškali Vulina da pozemi pare od tetke. Ima tetka lovu, traži, brate, daće. Stefanovića nagovorili da prisluškuje Vučića. Slobodo, neće ti on ništa. Ta dvojica iz Valjeva brane Zagorki Dolovac da radi, znači huškaju na nečinjenje. Pale kuću novinaru iz Grodske. Protiv volje Tome Nikolića grade mu vikendicu tamo gde ne sme. Ista dvojica iz Valjeva nagovaraju Vesića, ludi narkomani, da skine most preko reke i da ga stavi na sred livade. Na čemu su, brate, oni? I na sve to ubedili Jutku, ni krivog ni dužnog, da pošalje SMS poruku. 15.000 puta ga ubedili. Ta dvojica iz Valjeva. A viš, Palma proviruje. E, sad se setih, baš ta dvojica iz Valjeva, došli u Jagodinu i terali me. Kažu, pravi žurku, zovi funkcionere, zovi bismenice, skupi devojke, dodeljuj devojke, 1, 2, 3 i bugaj, bugaj!